Niste znali gde idete posle tolikih sladoleda. Da, ne znam. Ne, ovo se to rekla. Ej! Ja, fuj. Pođe pa? Jesi li kao želite sad jedno? Jedi ga ovako. A neće, Jesse, ja? A kad hoćem dobro se krijem, nikad neće znati koliko. To, mrvi mi postoji, slovo. Ava kraj, idemo da gledamo pion. Sad ustao, bukvalno ličim na majmuna. Jebem ti še, znaš li liči? Stavim svoju skupu kremu, što bi rekla Vida. Kom, ovo je prelepa. Nice, nice. Ono je baš za hidrataciju, tako da će mi danas trebati. Izaći im bubulice, verovatno zbog slatkiša, što sam baš prestao i kao sam počeo da treniram. Zaboravim da su koleginice foliju, tako da ja moram sad da odem po nju, tamo mogu da kupim sladoled. Ja, šta mislite koji ću da kupim? Mislim da će najhladniji 100%, samo onaj koji mogu da... Želim do foliju i idem po sladoled, pa vam se ja. Ja se samo nadam da nema gužve ovde, jer kasnim, ali vidjet ćemo. Sam nije presprešno, ali moram da uđeći vodo. Evo ga. Tako da. Da. Ajde nam se kao otvorim, čumnikao sam. Ima sličica neka, ali nećemo. Evo je. Top je ovaj. Zato što me čeka klijent u salonu, to nikom ništa. Top je. Ubežem u ulicu. Crveno jebat će me. Moram da gasim kameru. Upravo u isto vreme su prošli trola i odavde kamion. Znači ja sam bio, znači umro sam. Kako dobar. Ja moram da žurim. Da se izgleda pesma. Ovo je sladoled top. Ja sam već zaboravio kako se zove. Imamo sve da radimo. Poslije ćemo još da naručimo. Da. Ja ne jedem sladoled, ja grizem bukvalno, vidite. No, ću se raditi. Vidi, kad završimo ovde pramenove, idemo kupimo druge sladolede, tako da... Smo za onom komšiku. Da li znate ko mi je komšika? Sad ćete joj čujete. Kad jednom shvatiš da si prevarena. Poslije idemo kod Marka, snijemo cover, tako da će biti zanimljivo. Idemo u teretanu, vjerojatno. Ajde, izađi! Ajde, za 5 minuta! Ajde! Komšika je Ana, halo! Ajde! Ajde. Da, idemo sad sa Anom da jedemo sladoled. Onda idemo u teretanu, posle teretane opet ćemo sladoled. I onda idemo, verovatno kod Marka, da snimamo cover. Pa ćemo opet kupiti i meni i Marku sladoled. I onda ćemo večeras idemo gledamo film, pa ćemo opet sladoled. Tako da danas, ako ne umrem, neću nikad. Znači, doviđenja zdrava hrana, doviđenja teretanu. Znači, jedem ti ja teretanu kad sam im toko retret. A na veze, ovo se snim, da. Šta se dešava? Ljudi, zapratite me na Instagramu da bismo se družili tamo. Stefan Milanov 1, naravno. Zapratite me pa se družimo svakako. Tamo sam ja stalno. Izbacio sam trenutno ovu sliku koja kida. Kad jednom shvatiš da si... Kako je dobro? Top. Idemo se, vidimo sa komšikom. I Jesse pošla da je sladoled. Jesse komšika. Zdravo, Jesse. Ćao, Jesse. Idemo da jedemo sladoled negde. Jedan cijel dan jedan sladoled. Zato sam te zvao. Ajde idemo. Jesse, ajde, jesi močala? Jesi močala? Jesse, javi se.
Jezi, hoće sladoled. Ana je snimala cijelu noć i nije spava. Ana ima najbolje videe. Inače, ljudi, Ana spremila mnogo dobro video. Samo ću vam reći suši i to je to. Uuu, da! Znači, samo suši i vi ćete vidjeti 2 miliona, bukvalno. Idemo sad, jedemo sladovem, pa vam se javljamo posle. Ako smo lepi komšike. Komšinke. A meni ćemo... Vidjeti. Imate i ovo. Ne snimam te, nemoj da se brineš. Znači, meni ćemo naravno. Hvala. I, evo ga. Znači, meni ćemo naranđu, Ani, ovaj... Ana, vidi kako je lep. Joj, šta je to žuto? Naranđa. Probat ćeš i moji, ne vezi. Ja volim ovo. A Jessie, hoćeš li? Jessie! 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 Prethodni dani. A. Jessie! Jessie! Jessie, da li želiš sladoled? Volim ovo. Hej! Ja, fuj! Hoćeš sladoled? Kao što je sad jesu? Ja ti ga ovako. A neće, Jessie, ja? Probaj moj. Čekaj. Jessie? Jessie, ako da bi neku infekciju od tebe? Ko lek da pijem? Hoći drugu. Prijem drugašku. Da me padne parica. Priče s njima malo. E, ljudi! Padne ljudi pozadi kamera. Da. Snimit ću vam pa ću poslati Stefanu kako stoji kamera. Jer... Ono. Tako da... Evo, vidite kako stoji kamera. Eto, ja ću pasti ako neće kamera. Tako da... Eto, ostavim mi donao kašiku. Ja, face mi je odvrtno. Ovo ću ti poslati za vlog, zato što sam snimila kako će da padne kamera. Kako će da padne kamera? Eto. Šta ima novo, no? E, pa nema ništa. Šta planiraš novo za tvoj kanal? Jessie, jer si mi polizala kašiku na što ima dlake kontra se. Svinja. Živjeli! Jessie? Tako je zumre malo dok ližemo. Znaš kako je dobro ovaj sladoled? Kako? Top je. Ima naranđa. I? Iz kadivih pice je. Sad ne, da, ne vez. Ne vez, dao reklamo. Jessie, na, na. Jessie, pogledaj. Jessie kulira, to ješ dečka. To ješ dečka. Završili smo sladoled, ovdje su seksi čarape, kaže Ana. Gdje ćeš da padneš u Jessie? A gde žuriš, ba dobre? A gde žuriš, Ana? Komšika, komšika. E, ja žurim. Ba dobre. Da idem kući da snimam video. Ana snima video koji je savršen, a sutra što snima, umrećete kad vidite, bukvalno, niste svesni. I na kraju smo završili u salonu, na sredi mamu, koja je video koja radi nokte. Na kraju sam uvek završen u salonu, ako želite 24 sata u salonu, onda nam pišite. Vidjet ćete koliko spetana dolazi. 24 sata u salonu i doći će gospod Jan, naravno. I Jessie. Sredili smo gospod Jovanu. Za teretanu i ja sad za teretanu. Svojim poslom. Ako niste znali gdje idete posle tolikih sladoleda pojedenih i ostalo, znate već gdje sam i javljam se posle kad odem do teretane jer me mnogo boli stomak. Nisam, znači, 100 godina nisam jeo sladolede, kako sam izgubio osjećaj kako to jeste sladoled. Što živim i jedem samo zdravo. Da li znate gdje sam krenuo sada? Idemo kod Marka da snimamo kader. Tako da vas očekuje. Mislim da će biti do petka, tipa petak u 7, novi cover i prelepa jedna pesma, naravno, iznenađite se. I ja mislim da će vam se svidjeti, tako da idemo kod Marka i vidimo se tamo da mu kupimo sladove, da ga iznenadimo nečim, ajde. Stigli smo kod Marka, ja sam već uzeo nešto nezdravo, čekajte, pašće mi kamera, čekajte. Ja sam već uzeo nezdrave, ove. I sladoled, naravno. Idemo kod Marka da snimimo cover i javljam se kad uđem sada. Idemo da kucamo. Joj. Izgubit ću se. Opa. Tega smo kod Marka. Marko. Moram i njega tera da se gleda nezdravo. Tera me na zlo, pogledaj. Tera me na zlo. Ljudi, radimo cover, ali pre toga da podmažem grlo.
Zaboravio sam muka mi je već, ona je moj se sve se ispolomio, znači idemo King. Bože. Tamo sam smršao, znaš? Nema veze, to je samo... Prva. To, mrvi mi posudio, slovo. Ljudi, radimo cover. U Petru će to vidjeti što je. Što dobro izgleda gitara iz neka. Da, baš nam je to pogled. Ako nisu znali, ja se snimam ovdje, tako da... Kogod hoće, stavit ću marke dole, tako da možete da... Da snimate kavere, ako želite kao ja. Samo nećete dobiti ono što sam ja dobio dva. Užas! Meni prolazi u junu, tako da... Da stane će... Dodat. Bože. Koliko sam trudo uložio, ništa. Da. Ne, već, sad iz početka. I ja sam morao dobiti. Da snijemo samo ono kao djetne. Hvala. Ljudi, radi se nešto, u petak će biti... Znaš ko se ono zove mi? Silu, ovaj mali jako kamen. Jer on zna kako da padne. Zaboj pa ide dalje, jedna ljubav više manje. Ovaj mali je kamen, tebi ne da ga slomiš. Ja sam završio, toliko sam morao, pogledajte moju facu, jo, na što ličim. Idem sad sa videom u bioskop i opet ćemo neki sladoled da opalimo. Znači danas, ako numerimo sladoleda, neću nikada i ovu baburicu crkla da Bog da. Vidi koliko je, Bože gospode. Ido! Ko je ovdje muško? Ti. Nemojte misliti da sladoled nećemo jesti. Nećemo jedemo sladoled? Moramo. Znaš što sam stavila na belu, a kako je pink? Lepo je. Kako ti lepo dozva? Samo da vam kažem nešto. Šta ćemo da jedemo, reci im? Sladoled. Stefan me tera vaslo. To je posljednji za ovaj dan. Njegov je sedmi, vjerovatno. Muka mi je, boli me stomak, vruće mi je, boli me stomak, muka mi je, mnogo mi je muka. Veliki. Da. Kada ćeš ti? Ja ću mali. O, vidiš ti, prosto. Za vas ili da bude? Već sam izašli. Da. Ne, moji su normalni, ne mogu izobrazom ništa. Kada ćeš ti? Najmanji. Najmanji? Ja najveći. Da, ako ti dobar, najbolji. Da li ste realni, znači ne mogući sladolede, obogulica mi je zašto već gotovo. Kako izgleda, zdrav sladoled i ne znam, by the way. Sladoled ima 70 kalorija. Već obogulica je izašla od tad kiša. Ima 7 kalorija. Jesi larična od kiša, ti izlaze obogulice? Da, zato i ne jedno. Bukvalno, pogledajte. Je to dobar. Ljudi, vidite što sam sve uzao. E? Ovo pisalo, Ovo je kraj, idemo da gledamo film. Ako vam se dopadao ovaj video, obavezno lajkujte i subscribeujte se, naravno da vi znate da ne pričam. Mi se vidimo u sljedećem videu, pišite mi u komentarima što želite sljedeće da radimo 24 sata preumora sa kao što možete vidjeti. Buburica od slatkiša, jer nisam navikao, tako da stomak mi je sad užas. I idemo da gledamo film Dumba.